a od kako sam bio veternik kod majstora da proverimo auto, rekao u tom videu da u 2 sata treba počnem da radim posle 200 godina i ovog udaljavanja sa rada. Međutim, dolazim, evo sad je 14 sati i 11 minuta, nalazim se ispred modernog logora 21. veka, u kojem sam, jel, proveo neke 4 godine otprilike. I saga čitava se nastavlja. Ne mogu da vam snimam ove ljude koji za Brnjičani izlaze iz ovog koncentracionog kampa, koji za cilj ima da uništi svaki vid ljudskih prava, ljudskih sloboda. I ja ne znam, prava radnika ne postoje u ovoj zemlji. Kažu ljudi, pa ti se još uvek, kaže, boriš sa tim. Kao, kako još uvek nisi odustao? Kao, gubiš vreme, trošiš energiju. Reko, neko mora za sve vas da se bori. Reko, kad svi ćutite i klimate glavom, onda definitivno neko mora. Dakle, udaljen sam ponovo sa rada. Zaključno s današnjim danom, kad sam trebao da se vratim, na vrata su me sačekali, nisu me ni pustili da uđem unutra, samo sam stao na vrata u prisustvu obezbeđenja, smo razgovarali, pitala me da li želim da potpišem, kao i obično ne potpisujem ništa, bez obzira da li je klauzula u dostavljanju ili nije. Pitao sam samo šta je izrečeno, disciplinske mere, u smislu šta da očekujem, koji vremenski period, i to znači narednih opet 2 do 3 meseca, ili možda čak ranije. Pitao sam ih kad želite da mi date otkaz zbog maske. Ona je rekla ne znam. Dakle, ovo ima za cilj da ide do iznemoglosti, s ciljem da se ja finansijski urušim skroz. Mislim, već jesam, ali to nije uopšte problem. Nisam ja ništa izgubio. Materijalne vrednosti, generalno novac i ta plata, bedna. Mislim, ono, da se razumemo, ne dotiče me ništa od tih njihovih disciplinskih mera i tih koje kakvih teletabis preporuka, uredbi i ko zna svašta nešto. Evo, pun autobus za Brnjičanih. Bravo, narode, bravo. Sutra ćete na vratima morati da predate potvrdu. Ma da, već ste potvrdu predali. Nudili su vam. Dali su vam 6.000 da se zabodete i evo sad nosite i u autobusu krpe. To je do jaja skroz, sve super. Dakle, ponovno udaljenje sa rada, ko zna do kada, pošto im taj član 170 i nešto dozvoljava da oni naprave neki vremenski period od 2 do 3 meseca i onda oni mogu da reše kao, da promene neku odluku ili tipa, uglavnom posle 15 dana kažu kao, donesu izricanje disciplinske mere, udaljenje sa rada bez naknade zarade, znači sediš kući, niko ti ništa ne plaća, oni tu disciplinsku meru napišu, udaljen si, ne možeš ništa da radiš i ostalo, ne možeš se zaposliš ni u jednoj drugoj firmi, ne možeš bilo šta da radiš. Meni ljudi govore kao, daj otkaz vamo tamo, pa ček što sam ja lud da dam otkaz, da izgubim čitav ovaj period od 1 godinu i 10 meseci intenzivne borbe sa ovim fašizmom oko nas i to javno, transparentno, sve ono, Da bi tek tako olako rekao kao, kao znaš, doviđenja, prijatno, kao znaš, ja sam s tim završio, kao idem na drugi posao. Pa neće moći tako. Naravno, 2 godine da drže ovako te disciplinske mere uopšte nije problem. Ne mora, neka mi daju 0 dinara, ja uopšte nemam problem s tim. Ali dajte mi otkaz, znam da gledate. Dajte mi otkaz da vas tužim, sve ćete morati da mi platite što ste mi uzeli. Znači, sve ćete morati nezakonito otet novac, ćete morati da mi vratite. Dok traje sudski proces, morat ćete. Ja ću biti prvi čovjek u Srbiji koji će izaći na sud bez advokata i pocepaću vas. Kao svinja mastan džak. Znači, bukvalno tako. Jer ste jedna šaka jada koja se služi oružjem zvano zastrašivanje i time vi mislite da ste nešto kao uspjeli da nešto uradite. Inače, firma se nalazi u Bečeju, kada izlazite iz starog Bečeja prema novom Bečeju sa desne strane kod Miletić pumpe, nećemo ih imenovati, nećemo im davati povoda za pokretanje disciplinskog postupka ili ti neke krivične prijave protiv mene. Trenutno sam na parkingu te firme, kao što možete da vidite, to je taj pogon. Tako vam izgleda logo, evo što možete vidjeti u kadru. Koncentracioni logor 21. veka u kojem ne postoje ljudske slobode, ne postoje prava, znači osuđeni ste da nosite krpu preko lica, uredba koja je doneta
protivustavno uredba koja je kao takva za cilj imala da zastraši čitav ovaj narod koji se izuzetno plaši ovih teletabisa koji intenzivno iskaču kao, kao ovi njihovi drugari iz šahta i ona po u crtanom filmu kad skače u bunar. Znači jedni iskaču kao ninja kornjača, ovi drugi uskaču unutra. Evo ga i direktor, famozni direktor koji će sad uđi u firmu bez maske, evo, sad bi to, au, kako bi voleo, jau, šta ću vam raditi, znači, uhuu, evo ga, ušao je bez maske. Znači, direktor firme ulazi bez maske, nikomu na vrata ništa ne kaže, meni je zabranjen ulaz da radim, zato što nosi masku u džepu, evo, maska mi je u džepu. Kaže ona meni kao, hoćeš ti da staviš kao tu masku na lice? Jerko, ja poštujem član 6 uredbe koja je doneta. Kada je piše, znači u toj uredbi piše prosto, niti gde treba da stoji, niti od čega treba da bude. Lično zaštitno sredstvo mi je kapuljača na jakni. Mislim ono, o čemu pričamo. Mislim, tako te neke stvari. Kao nećeš, a pa mi smo znali, kaže da ti nećeš, ovaj, nećeš pristati, kako reče, ostaćeš pri svoje odluci, a stiže, a ovo im je MTS. Ovo im je MTS, verovatno su se i ovi ugurali u priču malo, da poćeraju 5G predajnike, malo da ih sa frekvencijama ošure, nisu odavno. Pa gde ste vraćao državna firma, a? A niste ni vi državni, vas su prodali. Sve će vas prodati. Srbija je privatna firma, bato. Znači, Srbija je DOO. Trgovina robovima. Eto, to živite i to vam se dešava, prosto. Evo ga, dečak gleda mene. Evo, druži, jako sam lep, vidi. I ti isto nisi svestan svoje nesvesti, kao ni tvoji nalogodavci. Ali sve mu dođe kraj. Kako dođe vama, tako će doći i vašem nalogodavcu. Pre ili kasnije, kad ovaj narod shvati, a to će biti vrlo brzo, leteće on perje svima, češaćete se gde vas ne svrbi. Znači, ono, u fulu. Toliko sam iznerviran, besan i ono, izrevoltiran, da bi prosto voleo sa njima u pesku da se igram. Znači, sa kašičicom, kanticom i sa tako tim nekim elementima. To, ba, to vidi kako si najjači, je nevjerovatno, ludački. E, moji ljudi, ko nama, kroji kapu, bre. Ima da mi vratite sve što ste mi uzeli, to ćemo lepo sve, kad ja pokrenem lično sam tužbu protiv vas, samo mi dajte otkaz, to je dovoljno. Znači onda ćemo da se čeramo, ima da vas čekam 8 godina. Ti sudski sporovi, da znate, to traje 700 godina pre nove ere, to se ne završava. A ja imam toliko strpljenja, ja ću da teram ovo, vidi, znači, a masku ću zauvek da nosim u džepu. Znači to će biti ekstra. Znači, ovo je tako ekstremna situacija, znači, vrlo korektno. Znači, gaziš ljudska prava, gaziš čoveka, znači, gaziš sve pred sobom i niko ti ništa ne može, sve je tvoje, vrate, ali kako? Kako? Tu jednostavno negde mora dođe kraj, vrate. Evo, Mare pita, Acki, šta bi? Pa ništa, vrate, ne bi ništa, vratit ćeš klip od početka pa ćeš pogledati. Znači, ovo je stvarno Teletubbies družina. Jedina slamka u celoj priči ovoj koja me drži jeste priča vezana za samu firmu i čitava ova saga koja traje već godinu, 10-11 mjeseci, ne znam niko. Od kad je počeo ovaj cirkus, od tad sam rekao ne i od tad trpim onako fino. Mislim, mogu i oni isto da trpe, samo što neće, njima je ovom narodu lakše da klimne glavom. Samo da kaže da i to je to. Postali smo narod koji ne zna da kaže ne. Bukvalno. Kao Nemci. Tamo možeš da sprovedeš šta hoćeš, druže. Danas, sutra da im kažeš da je električni trotinet ko posjeduje unutar stana povećava nivo zaštite zdravstvenog stanja za 30%, pola Nemačke bi kupilo trotinet električni. Ludački. Mislim, stvarno. E, ali... nije to ništa tako sporno, nije to ništa tako strašno. Kad imate kapaciteta, kad imate mozga i kad jednostavno znate da kažete ne.
tu se sve menja. Prosto je kao pasulj. Eto, drago mi je što nisam ušao danas, drago mi je što su me na vratima zaustavili i što sam pretnja. Pazi, ja zdrav čovjek, pretnja sam po zdravlju zaposlenih. Pa imam papir da sam zdrav i za to što ste me etiketirali da sam čovjek koji je pretnja po zdravlju zaposlenih, zdrav, i za to ćete isto da platite. Znači, platit ćete. Ako ne bude tužilaštvo, i ako ne bude sud, i ako ne bude šta god može na papir da se uradi, ako ne budem tim putem uspeo ništa da uradim, onda stvarno, a vrlo lagano može to da se desi, da je, pošto je sve njihovo, bukvalno sudovi su njihovi, sve ovo je njihovo, prosto je sve njihovo, i onda vi tu možete samo da duvate u prste, da se pozivate, da svašta nešto. Džabe što, ja sam njemu uputio, ovom direktoru ove firme sam uputio javni dopis da mi odgovori na osnovu čega se on, gospodin, jel, poziva, na osnovu čega je on mene udaljio. Za šta? Kad ne postoji uopšte ne postoji dokaz o tome da maska štiti, da je prc efikasan, nigde ne postoji. Znači, Ministarstvo zdravlja, dao sam mu tamo Udruženje nestalih beba Srbije, Vladimir Čičarević, predsjednik, onaj papir. Znači, dao sam u javnom dopisu sa članovima, sa svim, on meni u zakonski predviđenom roku nije odgovorio. Znači, to je zrelo za tužbu. Sve ovo je zrelo za tužbu, prosto je. Znači, nije to, šta kažeš ti, nije kakav kit komerc, brate, nema to veze sa kit komercom, ovo ti je autoindustrija, brate. Autoindustrija za proizvodnju električnih kablovskih setova, koja je ono zaposjela celu Srbiju, znači doveo ih ovaj vrhovni vođe. Znači, to, o tome se radi, prosto o tome. Znači, to, cela ta priča, kažem, sve ovo je zrelo za tužbu, jer oni nemaju, oni su smislili neka svoja cipiripi pravila, znači za neka, ne znam ti ni ja, oni su uredbu promenili i rekli su da maska mora, oni su to rekli, da maska mora da se nosi preko nosa, usta i brade. Znači, oni su modifikovali uredbu po njima, kako njima odgovara, i to je isto protivzakonito. Znači, to je isto kao kad je bila ona situacija u bioskopu, kad je došao pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova i rekao, njihova kuća, njihova pravila. E pa, gospodin iz Ministarstva unutrašnjih poslova, njihova kuća je na javnom prostoru i mora da poštuje Ustav Republike Srbije, a isto tako i zakone, bez obzira na bilo kom delu zemlje da se nalazi, da li bila u privatnom ili u državnom vlasništvu, mora da poštuje najviši pravni akt. I vi kao neko ko je pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova trebali ste to da znate, jel tako? I vi svi ostali koji sprovodite te cipiripi mere trebali ste također to da znate. I svi vi koji se služite zgnjetavanjem ljudskih sloboda i prava i koji sprovodite sav ovaj fašizam nad ljudima trebali ste to da znate. Ali vi ne znate šta je ustav, ne znate šta je uredba, ne znate šta je zakon i kao takvi ili se pravite da ne znate ili zaista ne znate, eto ne bih da zalazim, morate malo da sednete sami sa sobom i da vidite čega ste saučesnici, jer i vaša plata je 35, 40 hiljada, 45 hiljada i ostalo, tako da ono, lagana pričica, može se. Šta kažu komentari, ja vidim. Šta kaže, zašto da bude primitivac kao oni, kaže Danijela Repac. Pa de, pa ja da se spuštam na nivo taj. Ja sebi taj luksus neću u životu dozvoliti. Ja sam pre svega čovjek čistog obraza i mirnog sna. Pošten sam, imam 10 prstiju, uvek ću za sebe zaraditi i nije me sramota da radim. Nikad mi nije bilo sramota da radim. Ali ovima da se ja dodvoravam, ne dodvoravam se mom tati, a ne njima. Znači, nikom, prosto. Znači, može samo da se nađe, evo, kao što sam im rekao, evo, imat ćete u džepu, rekao, ja vidite, tu je. Tako može. I to sam namjerno izbacio iz džepa da je vide. Nema. Kaže, ne, mi smo kao mislili na lice. A na lice možete da stavite vino karmin adrenalin. I to je to, ništa više. Švabski sistem. A šta kaže sudija, to kao Jura ili slične firme. Bravo, majstore, sudija, to je to, to je kao to. Kaže, kako, zbog čega te udaljio?
Bojan Lotos, kako zbog čega te udaljio kompleks iz detinjstva, ono, znaš ti ko sam ja, e sad ćeš da vidiš. Ma da, brate, ovo su stvarno, znači, ovo šta se sprovodi. Druže, ja jedan u pogonu od 600 ljudi, brat. Znači, ja jedan u pogonu od 600 ljudi. Pa čija je to sramota, moja ili njihova? Znaš, imam troje dece, ne mogu, aj objasni detetu da si pička i da ne smeš da se boriš, da mu se ta maska zauvek skine s lica. Objasni to detetu kući kad sedneš s njim, kaže tata ti je pička, radi za 30.000 i ne sme da skine krpu s lica. To objasni detetu i sljedeći dan kad se probudiš u novom normalnom, prisilno ili ti dobrovoljno kako god hoćete, svi ste pristali na ovo, rekli ste da, tako da vas niko nije terao, može se kaže dobrovoljno. E onda objasnite vašim porodicama kako ste vi došli do toga. Ja imam decu, znaš, dobro, ti nemaš nikog, ti možeš se boriš kako hoćeš, ti možeš kao, znaš, kao, e, bravo, znaš, ajde mrš bre u pičku materinu bre, kompletno svi. Či vi takvog tipa i takvog renomea sa takvim stavovima ne zaslužujete ništa drugo nego da vas... nego da vas tovari ova bagra napaćena, znači ova moždana bagra napaćena. Znači ono. Kaže, kolika je plata u tom preduzeću u evrićima? Platu, tačnije neto, ugovor potpisuješ na 32.000, što ti dođe negde oko 240 eura. Dobro si čuo, prilike. Kolege su govna, kaže sudija. Ma devre, kolege su, vidi, tapšači po ramena. Unutar ove kompanije moja mama radi tu već 5 godina. Inače i moje mami prete i zastrašuju je i pišu joj greške i svašta rade. Znači, bude li moje mami falila dlaka s glave, e onda ćete da vidite kako je to kad ja iskočim iz peska u kojem smo se igrali. Znači, samo se igrajte tako sa tim mizernim i bednim stvarima, vidjet ćete šta jedan čovjek može da vam napravi. Znači, ja nikad nisam težio ka tome da nekom pretim i ostalo, ali vi direktno ugrožavate kako mene i moju porodicu, tako i sve koji su blisko i usko povezani sa mnom. A znači, ovaj nalogodavac je isti kao i ovaj sa vrha što piša po svima nama. E, to su isti, znači on ih je doveo. To je američka korporacija sa sedištem u Mađarskoj i pogonima u Srbiji, koja radi razno razne malverzacije. Znači, ne gase se, ne prestaju danonoćno rade razno razne malverzacije. Ja posjedujem svedoke, eto, jedan od njih, od tih svedoka koji je bio bivši radnik ove kompanije, izaći će javno, treba da snimimo intervju, pošto nisam pri računaru i ostalo, da priča o njima imenom i prezimenom, šta rade, kako rade i na koji način rade. I to je, nije samo jedan čovjek, iza svih ovih ljudi postoji preko 100 ljudi koji su oštećeni, a neki su čak trpili i raznorazne ucene. Znači, samo ću reći, žene koje imaju decu trpili su raznorazne ucene zbog ovih teletabisa koji to rade. Znači, unutar ove kompanije postoje ljudi koji su umislili da su bogovi, kao i ovaj što je na vrhu vrhovni vođa. E, tako su i ovi umislili da su bogovi i kao takvi misle da je cela Srbija njihova i da je ova cela firma samo stvorena za njih. E, a izaći će ti ljudi, a sve ćemo da primamo. Ako ja ne budem uspeo ništa sa sudom i sa pokretanjem sudskog postupka protiv ovih teletabisa, e, onda ću sve javno da iznesem, mislim i svakako iznosim javno, ali te neke stvari za koje još uvijek niste imali priliku da čujete. E, a onda nakon toga ću da zovem svih tih 100 ljudi da izađe i da priča sve za njih. Da izađe javno da kaže. A sve stvari koje ja budem radio, neće se ni znati da sam ja. Znači, bukvalno. Eto, toliko. Bukvalno toliko. I to nisam, znači nisam samo ja u Srbiji neko ko se protiv ovakvih stvari bori. Postoji gomila ljudi koja konstantno svakodnevno trpi ucene na poslu i ostalo i oni su sami, bukvalno su sami. Kao što sam ja sam na 600 ljudi u ovom pogonu, u Bečejskom pogonu, e tako su i svi ti ljudi sami. Bukvalno svi, ali nismo sami, uz Božju pomoć mi ćemo daleko da stignemo za razliku od ovih satanista kojima se svira kraj ovako brzo, relativno brzo. Znači, nije ničija do zore gorela, neće ni vaša. Što je kao pasulj. To što ste mene oštetili sa preko 1.000 eura,
Nije svaki gubitak gubitak. Ja sam osjetio šta znači biti slobodan čovjek, slobodnog duha. Pa jebale vas pare, jebao vas svaki dinar. Ne dao mi Bog da mi je ovo jedini izvor prihoda. Bogu hvala, pa mogu da odem na njivu, da čupam papriku, da odem, da bilo šta radim, da zaradim na pošten način i da se sagnem za svaki dinar, nego da zavisim od vas. Ono, mislim, ne znam ni kako da vas nazovem. Moram da sam onako, kako da kažem, u okvirima onog što želim da kažem, da ne bi oni to protiv mene, jel, pošto su to uradili, čekali su, u Hrvatskoj su čekali Marka da nešto kaže, pa mu je nakačen poziv za terorizam. I evo Marko i Markova porodica ispaštaju zbog toga što se čovjek bori za slobodu svih ljudi na celom Balkanu. Da ne bi prošao kao Marko i da ne bi prošao kao Srđan kojeg su oteli, Žunić kojeg su oteli bili, da ne bi prošao kao ti, moram da sam u nekim okvirima za razgovor. Znači, moram da sam distanciran, limitiran, da mi nešto ne izleti, jer sam jako energičan, jako pozitivan i sve ovo mi je tako smešno, znači, da verujem da gomila njih uopšte nisu svesni apsolutne svoje nesvesti. Znači, to je onako najbolje što mogu da kažem, a da nikoga ne uvredim. Šta kažeš, Sale Andrić, ne daj cacke? Ma de da se dam, brate, si lud. Šta kaže, ne brini, masovno umiru od bocki i možeš da prodaješ cveće na groblju, zaradit ćeš za hranu. Ja gladan nikad neću ostati, nije me sramota čak ni cveće da prodajem. Nije ni jedan posao sramota raditi, sramota je krasti, lagati i biti saučesnik u svemu ovome, to je sramota. Kaže, brate, jesi normalno da radiš za te pare? Nažalost, nisam planirao da se zadržim, prošlo je 4 godine. Od kako sam tu. Tada u tom trenutku bio sam primoran na neki kratak vremenski period, bilo šta, jer sam sa posla na posao išao, pa sam se zadržao. Međutim, kad je počelo to zgnjetavanje, rešio sam da ostanem do kraja. Bukvalno. Šta kaže, Ackelada, bolje nemoj to raditi, stavi masku i posle spusti, to je to. Ne možeš protiv sistema, tako. E, vi koji tako razmišljate, vama nema spasa. Na Floridi kažnjavaju ove što teraju da se nose maske. Kaže inspektor da idemo na Floridu. Da, pa oni će to sve da vam kažu, da. Oni će vam sve to reći. Idite tamo, ili će reći idi tamo gde ne traže i to. Pa to su izgovori. Ako nećeš da radiš, znaš koji način izgovor, da, u ovom logoru? Ako nećeš da radiš, ti ima ko hoće. To su zombi. S njima nije lako, Ackelada, zovimo u live, ta poslušnost je naštala još iz komunizma, savest, tu ljudi nemaju, pa rado bih te zvao, vrati, da pričaš u live-u, nego momentalno ne znam kako to može da se uradi za YouTube. Nemam dva telefona, imam samo jedan. Mislim, da imam dva telefona, uključio bi nekoga da priča i to, ali nemam. Ha, bolje džaba ležati nego džabe raditi, sa ovih bilo najjače, da. Šta kaže, proizvodnja automobila svakako hoće da uguše, ja planiram da uložim u proizvodnju zdrave hrane. To što se dešava sa proizvodnjama automobila i sa tim čipovima, to je sve veštački izazvano, to se namerno radi. Kao što su poslali gomilu ljudi koji rade u prosveti kući, jer imaju online nastavu, tako će i ove sve da pošalju kući i onda će oni da duvaju u prste svi, vrlo brzo. On će reći, jao, pa što nismo na vreme, pa što nismo na vreme stali da podržimo ovog glupandera što se ekranizuje na YouTube-u i opismenjava i što se bori protiv maski. Što nismo stali, možda bismo nešto promenili. Oni ne kapiraju da ova rupa zavisi od njih. I kad ti staneš i kažeš ne, on mora da igra kako ti sviraš. Dakle, kao radnik ti njemu postavljaš uslove, a ne on tebi. Znači, ja imam taj papir na koji, šta su oni napisali na tom papiru. Čovjek je apsolutni rob, a da toga nije svestan. Ja taj papir nisam potpisao ako su htjeli da mi uvale. Ne može, mislim. Pre upotrebe dobro promućkati. Pozdrav iz Kaća, kaže Stevan Kulpinac, Acki, nema predaje. Pozdrav za Kać, ma kakva predaje, tek smo počeli, brate. 2 godine je prošlo, tek smo počeli. Svi u subotu protiv SNS mafije.
A definitivno ovaj narod treba da im preotme te proteste i da ih nauči pamet jednom za svagda. Kaže, neće Ackelada da staje Brnjicu i to je za poštovanje, ali nažalost to ne poštuju ovi na vrhu u firmi u državi, to je nepoštovanje. Taj koji ih sprovodi, taj ih ne poštuje. Ovaj kad ustane vrhovni vođa, on odmah pred ogledalo prekrši 4 člana ustava. Šta kaže, bravo Acki, skupi mlade kao ti, ma kakve mlade bre, mlade, ne zanima ništa od ovog što ja radim. Kaže, pridružujem se ja, penzioner, pozdrav iz Zapadne Srbije, veliki pozdrav za penzionere, hvala vam puno. Bravo slobodni čovječi, hvala, dobro kar. Šta kaže, tako je, od marta kreću, aha, građanskima, odavno ljudi žive u ratu, do toga nisu svjesni. Koliko to, 25 minuta prošlo, a ja sam se istovario fino. Znači sad mogu i u teretanu na trening prosto, mogu da pojedem nešto, mogu sa... Ja, kao, a što volim što postoji internet. Pa ja sam oduševljen. Znači kad ti je ono, ti izneseš, druže, to izbaciš, ovima ti bude desetostruko lakše. Znači nema, to je to. Prosto, znači, to je to. Kaže, pozdrav od bivšeg saigrača iz FOD ekipe Bato. Veliki pozdrav za FOD. Bilo ne tako davno, pre 10 godina, ali drago mi je da se nije zaboravilo, drago mi je da se poštuje. Poštujem ja vas. Drago mi je da ste eto prepoznali celu priču. Drago mi je da ste tu, da nas ima. Makar nas bilo 200, opet je dosta. Jer kroz istoriju 200 ljudi je pravilo velike promjene. Samo što toga opet izgleda da nismo svesni. Kaže, ali nas ima iz FOD-a. Da, evo i Nemanja je tu. Pa da, vrate, svi smo se okupili, evo ga. Evo, jel ovo menadžer proizvodnje? A, jeste. Veliki pozdrav za menadžera proizvodnje. Jednog od retkih ljudi unutar kompanije koji podržava sve ovo što ja radim. I rekao mi je svoje mišljenje o tome. Ja sam objasnio, ali on čovjek kaže, jasno je meni, a razumem ja to sve, ali... Tako da, evo, odlazi menadžer proizvodnje. Šta da se radi? Ima ovdje ispravnih ljudi, što najgore. Ima mnogo ispravnih ljudi, ali ima mnogo ljudi kojima je ispran mozak. I koji su se na prvi poziv ove firme da se roknu za 6.000, roknuli, nisu pitali. Pazi. Svi su nudili neke mizerne cifre. Ovi su roknuli 6.000. Pa ti vidi, brat. To je to. Šta je ovo? Samo ja, koatski random user. Hvala, brati. Evo, Bojan Lotus donirao 20 eura. Bez nerviranja, Ackelada, pišem ti na Instagram. Samo jako. Ma, brate, morao sam malo da se istovarim. Hvala ti na donaciji. Drago mi je što si izdvojio novac, eto, bit će korisno za gorivo, brate, da se vozam, da izveštavam sa protesta. Da, definitivno ću raditi na izveštavanju protesta i obelodanjivanju istina i svašta nešto, tako da će biti, bit će fino upotrebljeno. Počet ću ponovo da se vozam, definitivno. Pozdrav iz Niša, Jelena Tasić, veliki pozdrav. Šta kaže Steva, da te dragi Bog čuva, ova preklada religija. Da, definitivno, ovo je religija, da, veruju ljudi, definitivno, to je to, postala je jako opasno. Da, Bog je sa mnom i zahvaljujući tome sam ovdje gdje sam i drago mi je zbog toga, jer mislim da ovi ljudi još uvijek nisu svjesni šta znači Božja ruka, jer kad si spreman za 6.000 da se cepneš, a da ne pitaš, znači to je mnogo ozbiljno, to ne može biti, znači ne može biti nikako... Nikako ne može biti s Božje strane da ti pristaneš tako nešto, znači, da uradiš prosto. Znači, ja verujem da svaku, u svakom trenutku može da se pokaje i da đavo huška ljude kao neće ti Bog oprostiti vamo tamo i to. Ali moram da kažem da ne može, ovaj narod služi sa jednom guzicom je na dve stolice i služi i Bogu i đavolu. Ne može to, to ne može. I gomilu puta sam rekao, narod koji je otuđen od Boga ispašta. Znači, to je to. I ovo je sve po Božjem dopuštenju. Kogod to hteo da prizna ili ne, teško je. Zato su zadnja vremena, zato je tako kako je,
I zato će da bude još gore, jer smo mi to dozvolili, a i sa Božijim dopuštenjem je također, tako da ni s tim se ne treba igrati. Vidjet ćemo u kom će smjeru da ode. Prošlo je 30 minuta i mislim da sam, hteo sam 10 minuta da pričam, pričao sam 30 ekstra. Ostaće zabeleženo. Ostaće trag u istoriji da je postojao jedan od 600 unutar ovog konclogora koji je vodio borbu do posljednjeg daha. Eto, toliko. Hvala ljudi što ste izdvojili vreme da budete tu. Hvala na porukama podrške. Hvala apsolutno na svemu. Prosto u ovoj eri Coca-Cola želim da budem čaj. Imate za cilj i vidite, otvorene su vam oči. Gomila njihovih ljudi je instalirana oko nas s jasnim ciljem da kupuje vreme za sataniste. Tako da ću uraditi sve da ostanem svoj i da budem ono što jesam. Kažem, u celoj ovoj eri Coca-Cola bit ću čaj. Sa zadovoljstvom. Do sljedećeg gledanja. Da ste mi živi i zdravi.